Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Dobroveče i dobrodošli u vaš omiljeni show Majke i Snajke! Krenulo je vrlo zanimljivo, a ja se nadam da ćemo tako i nastaviti. Ako išta mogu da tvrdim, Rašo, to je da će biti zanimljivo. A mene zanima nešto drugo. Hoćeš li ti konačno nešto skuvati? Zavisi, Seko. Što pre krenemo, brže ćemo saznati. Ako je tako, Rašo, ja sam spremna. Dragi moji, spremite se i vi, jer vaš omiljeni show upravo počinje! Pa da predstavimo naše snajke. Večeras ocenjuju Jelena, Miljana i Ana. A za nas kuva Tanja. A kao i uvek, tu su naše majke. Večeras ocenjuju Slađana, Slavica, Verica i Dejana. A šta zna u kuhinji, pokazat će nam Marina. Dobar. Porodica Velić, kako ste? Odlično. Nikad jeste bolje. Jeste spremne da kuvate vas? Jesmo. Spremne. Bro. Snajka mi deluje više nego spremno. Jesam u pravu? Apsolutno. Ona je vesela, razdragana, nasmejana i jedva čeka da počne da kuva, a i mi da degustiramo. Pa da nešto se i pojede večeras. E pa, s obzirom da smo gladni, idemo dalje. A da li su Velići bili dobri domaćini, pogledajmo zajedno. Ja sam Tanja Velić. Inače sam domaćica. Ja sam Marina, domaćica. Vreme provodim najviše sa decom. Ja sam Goran, bavim se kao konobar. Ja i Goran smo u braku 15 godina i upoznali smo se u restoranu gde je on bio konobar, a ja sam bila s prijateljicom na ručku. Volim da joj pomognem, pošto ima previše obaveza kod dece, a najviše volim da joj perem suđe. Sve što spremim, jedu, ali sa kiše najviše obožavaju. Baš volim da kuvam sve svaku kuvanu hranu koja podrazumeva kašiku. Veliki sam gurman i volim da kuvam. I njena kuhina i moja je odlična. Ona ima svoju taktiku, ja svoju. Volim da pripremam i kolače i pite, volim da pravim razna jela, volim da mesim testa. Sve što zahteva hrana, ja sve volim da kuvam i da spremam. Volim da kuvam ponekad, nekad i ne, ali u suštini da pomažem. Ponekad mi svekrva pomogne kada nešto možda ne znam, uglavnom ona sve zna i ona je izvrstan kuvar, ali trudim se da naučim sve što može od svekrva. Naučim je šta treba ili možda šta nije dobro uradila, ali ne mešam se u to da kažem da joj pokvarim ono što ona želi da napravi. Ja i moja svekrva se odlično slažemo, pošto ona kada dolazi kod nas, mi gledamo zajedno da kuvamo, zajedno nešto spremamo, uz to nam je i zabavno. Super se slažu. Kad su zajedno, vesele su, pevaju, igraju, zezaju se. A što da ne, ajde da probamo. Ja sam to bila za tu ideju, mada ona nije baš nešto htela, ali ja rekao, pa ajde što da ne, važno je da se družimo, da učestvujemo neko novo iskustvo. Kao dne uglavnom to može čovjek i da očekuje. Iznenadila me, malo više tremu pred kamerom, ali prihvatila sam jer znam da ćemo to izneti kako treba. Prvo nisam bio za to da se emitujemo na televiziji, ali posle kad sam gledao na TV-u kako to sve izgleda, onda sam pristao. Od učešća u emisiji očekujem zabavu, novo iskustvo, druženje. Lagala bi da ne kažem, da ne očekujem pobedu.
Očekujem dobro druženje, prvenstveno. Pa idemo da bi upoznali nove ljude, da bi se družili, da bi dali sve od sebe i da... Stignem sve ja, i da sklonim, i da skuvam, i da napravim i slatko i slano. Ma ja sam ti ono, bukvalno, može sve, samo bitno da je pozitiva i nemam problem uopšte, znači ni da sve stigne, ni da se završi, kod mene sve može. Šta se sve nije našlo na vašoj trpezi, Marina? Ko je bio zadužen za trpezu? Pa uglavnom ja, jedno vreme ja, posle Snaja. Pa dobro, malo ste se kombinovali. Ko se više potrudio da ugosti našu ekipu kod vas? Snaja. Tanja, jel čuješ ti kako tebe hvali sve krva? Bez greške. A mene zanima ko je bio zadužen za prijavu? Čija je bila ideja? Moja ideja. Volimo da kuvamo i zato smo se prijavili. Fino, Tanja. A da mi čujemo ko će da bira jelo od vas dve? Snajka. Ti si prijavila, možda može, može. Majka da bira može, jelo. Može, može, mada ja rekao Snajka, ali hajde, nema veze. Uvek biraju Snajke, malo da promenimo. Dobro. Marina, imate 10 polja. Dobro. I za svakog polja krije se po jedno jelo. Aha. Odaberite jedan broj i time ćete odabrati i recept koji ćete spremati za nas večeras. Broj 1. 1. Pobednički. Tako iza je. Broja 1 krije se... Klub sendvič i aromatični hrskavi krompirići. O, sviđa mi se. Ovo zvuči super. Ukusno, šta vi kažete? Odlično. Pa klub sendvič. Super. To smo svi pravili. Tako dobro. Je. Obradovala sam se kad sam videla koje sam jelo dobila, šta sam izabrala, šta smo izabrali. Rašo, kako se tebi ovo čini? Mislim da i na trafici ima da se kupi na Madagaskaru. Sve sam rekao. Da, dobro. Pa lepo, vas dve ste zadovoljne. A da mi čujemo šta za ovo jelo ima da kaže Goran. Gorane, dobrodošao, Gorane. Dobar dan. Bolje vas našao. Pica majstor koji će danas ocenjivati klub sendvič. Poštovanje. Pa boga mi, to je neka slična vrsta hrane. Kapiram da ćeš se ti lepo snaći. Pa naravno da hoću, potrudit ću se. Kaži mi, samo mene zanima, pošto ja volim tanke pica. Ti praviš tanko testo ili ono debelo ono? Po želji, i tanko i debelo. Stvarno? Aha. Da. A znaš da napraviš ono providno da se providi kroz njega? Znam. E, ako pobedite, obećam mi da jedem takvu picu. 100%. Dobro. Veruješ u svoje dame? Naravno. Napravit će one taj sendvič kako treba, vidim ja. Zapete su ko puške. Mislim da hoće. Gorane, na tebi je da budeš i ostaneš gladan i da pogodiš. Hvala. Izvoli, Gorane, hvala ti. Odmori, vidimo se malo kasnije. A mi, kao što znate, prelazimo na nabavku. Drage dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Ukoliko zaboravite neku namirnicu, bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Jedna zaboravljena namirnica, 2 minuta manje. Ako ste spremne... Vaše vreme za nabavku kreće... Sad! Srećno! Srećno! O, Snajka trči kao gazela, boga mi. Da. Snajka je već završila nabavku. Gotovo, 100%. Snajka... Da. Dobro, Snajka, dame, sada pazite, čitajte spisak. Evo, majka već ne zna šta bi uzela. Ne zna. Ovako, obratite pažnju, pogotovo na ovim jednostavnim jelima, čovek se opusti. Potrudite se, molim vas, da naša pijaca ostane uredna, da nije razbacano voće i povrće na podu. Nek sve bude na svom mestu. Ko što se to dešava, čitajte spisak, nemojte zaboraviti ništa. Prošle nedelje smo imali neverovatne rekorde ovde, neverovatne nabavke. To skle, piliće file, gde file? Piliće file. Jesi uzela čeri, paradajz i ja, evo ga file. File. Kako ide? Dobro. Vidim snalazimo da se. Snalazite. Dobro. Zelena salata, zelena salata, zelena salata. Kačkavanj. Salata. Šta kao sendvič, ko sendvič? Kako ti pade kup sendvič na pamet? Delo je mi kao lagano. Pa, baš zato.
baš zato što je lagan. Ali imamo to nešto što tražimo. Znaš, kad isečem sendvič, on... Da, i znaš što volim? Kad isečem taj sendvič, da se ne raspadne, da ostane onako... Da ostane kompaktan, a opet nešto da iscuri iz njega. Slanina hrskava, još tri! Tri, dva, jedan! Napustite pijacu! Ajmo, dame! Ne može, ne, majka, ne! Ne, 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 ne može. Nema, stroga seka. Gotovo. Nema kod seke. Zadržavanje na pijaci se također kažnjava. Da, nema kod seke, cile mile. Ovde, ovde, ovde. Hteli ste da ukradete, ali ja nisam dala. Da, htjela sam još nešto da ubacim. Pa dobro. Da vidimo, Rašo. Mogu ja da čitam? Izvoli, molim te. Tost hleb. Tost hleb. Tu je. Tu je. Bravo. Pileći file. Tu je. Tu je. Bravo. Jaja. Tu je. Tu su jaja. Tu je. Tu su. Zelena salata. Tu je. Wow. Tu je. Bravo. Tu je. Slanina. Tu je. Bravo. One ništa izgleda, Rašo, nisu zaboravile. Ništa. Za Puter. Sad. Puter. Dva minuta manje. Si ih urekla. Jedna i druga. Popadne. Kako sam vas urekla? Eto, odmah. Dobro. Dva minuta manje. Majonez? Tu je. Nema. Četiri. A, krećemo. Ne, četiri nema. Minuta manje. Kako si, bre? Kisali krastavci? Tu je. Tu su. Dobro. Bravo. Limun? Nema. Tu je. A limuna prepuna pijaca bode oči. Šest minuta manje. Paradajz? Nema. Tu je. Osam minuta manje. Au. Ne brinite se. Dobro. Krompir? Nema. Deset minuta manje. Nema. Sada već prelazimo u rizičnu minutažu. Au. Majčina dušica? Nema. Nema. 12 minuta manje. Nemo, kako ih ureknu. Ne, koliko su njih sad... Nema, nema. A dobro se krenulo. Vi ste pa tačno stvari po spisku išle. Da toliko dobro. Treba stvari za sendvič. Treba, verujte mi. Aleva paprika? Tu je. Nema. Nema. A... Koliko je to, Rašo? 14? 14. 14 minuta manje. Krčkavalj? Nema. Nema. 16 minuta manje. I cherry paradajz? Ima. Ima. Nema. Nema. 18 minuta manje. Imamo novog rekordera. Imamo novog rekordera. Aplauz, molim vas. Tokom nabavke izgubila sam puno vremena jer smo zaboravile plus neke stvari, vreme nam je oduzeto i... Ja mislim da je bilo previše stvari na spisku za jedan sendvič jer ja sam, kad sam videla da se treba sendvič pravi, mislila sam to ne treba puno, ali u stvari mislim da su uplašile kad su videle. Zaboravila je glavni sastojak u jelu, krompir. Mislim da je tu i paradajz ili čeri, nešto je još tu nedostalo. Smatram da bih, ako izgubim vreme, da bih se totalno zbunila, jer po prirodi ne snalazim se baš najbolje u kuhinji. Ovaj oboreni rekord, opet mora neko i to. Mi smo jednostavno i taj, oborili taj rekord što nismo, što smo mi dobili 18 minuta manje. 9 zaboravljenih namirnica, 18 izgubljenih minuta. Znate šta je? Utešna nagrada, što ćete vi sve namirnice koje ste zaboravili da dobijete, ali minute znamo. Ne možete dobiti. Marina, da, kako da. Ste zaboravili 9 namirnica? Zato što mi ovo je previše za sendvič. Pa jeste, ja kad sam videla Slajsta ovaj spisak, previše. Ja kad sam videla, ja sam pitala Rašu, jesi normalno? Za kao sendvič. Da spremam. Ali kad razmislim, verujte mi, sve ovo treba. Sve. Ali ono što je još bitnije, a to je da ste vi novi rekorderi. U našem Majinu, serijalu Majke i Snajke. Rekordi treba da se obaraju pa kako god. Kako molim god, da. Rekordni rekord. Molim. Tako je. Tako. Tako je. Ja vam čestitam, drage dame. Hvala. Dobro, hvala. A šta kaže tvoj muž što si tako zgodna? Mu ne smeta? Zato je sa mnom. Osim što sam lepa, zgodna, pa pametna domaćica. Jeste. Treba da ga imponuje, tako je. Zamisli da si ti neka punačka, ona bi ti stalno govorila da treba smršaš. Ovako, ja, Milina. Kažem, daj mi 4 kile meni, a evo tebi. Da budem ja malo deblja, ali... Hoćeš? Evo daću ti ja moje. Zaokružit ćete se. Bićete, faktički će biti lakše preskočiti nego zaobići. Dragi moje dame, imate 42 minuta za kuvanje.
A vaše vreme kreće sad. Srećno. Srećno. Hvala. Očekujem hrskave vrhunske sendviče i krompiriće da budu gotovi. Rašo, koliko treba vremena tebi, a koliko njima za ovo jelo? Tebi bi trebalo 20 minuta. Slažem se. To se trakaš. Sa sve krompirićima. Ja mislim da je okej. Mada, ja bi sada na njihovom mestu za ovih 40 minuta ne bi pravio pomfrit, nego bi pravio Pompeji. Objasni, objasni. Kao recimo, na primjer, da imamo male pomfritiće. Aha. Dakle, da bude sitni i kratki, da. Sitni ovaj, krompirić, onako više, kao recimo krompir na žilijem. Eto, to znamo šta je. Šta ćeš ti prvo raditi? Pretpostavljam krompir. Meso sam pripremila. Meso sam već pripremila, bravo. Samo krompir da vidimo. Bravo. Ja kada sam te videla, rekla sam Raši da imaš styling kao latino plesačicu. A ja onda saznala da si ti bivša gimnastičarka. Zato si ti tako zgodna. Sve mi je jasno. Da, sport. Pričaj ne malo o tome. Volim gimnastiku, volim sport. Evo ti ovako, Natanješ. Dobro. Super. Da nam bude čistije malo. Tako je. To sam htjela da uzmem. Nema veze, tu sam ja. Da, pa tačno. Naravno, nemam puno vremena. Mogućnosti i minutaže. Dobro, voliš gimnastiku, sport. Da li se tvoje čerke bave gimnastikom? Najmlađa i srednja špage već znaju. Znači, znaju dosta toga oko gimnastike. Pretpostavljam da ti znaš špagu. Da, i jedna i druga. I Jelena i Elena. Odlične su u tome i vole sport. Bravo. A vole i da kuvaju i vole da spremaju kuhinje. Jer imate ono kao pravite krofne zajedno i to? Da, obavezno. Jer vole testo da pravi? Obavezno, najmlađa voli da mesi, obavezno sa mamom pitu, to obavezno. Da, da, da. To obožava, znači jako voli to. Znači pita se razvlači kod vas. Ja sam... Obavezno ne kupovne kore. Bravo. Umesim, odstoji, razvučem. Lepo, s krompirom, s mesom, sa spanaćem. Po željku kako volim. Svaka vam čast. Baš to volim. Mogla bi lepo jednom da napraviš s krompirom pa da nam donesu. Ovo, ja s krompirom najviše volim. Jel zalivaš krompiruš? Malo poprskam na kraju. A na kraju? A ja zalijem sa vegetom. Ali staljam ulje na testu. Zatvori uši šta radim. Zatvori uši šta radim. Evo ja ću. Evo čikaraša će. Da, ovo. Aha, ovu. Šte veću ili manju? Veću. Veću, pa to, veće, manja. Ulje. Može ovo? Može. Slobodno. Na klakir je. Ništa, ništa, dešava se. Ništa, dešava. I meni se to desi. Dobro, s obzirom da ti je muž pizza majstor, jel jedete vi pizzu u kući? Jedemo, ali ne tako često. Samo mi kaže da li pizzu praviš ti, a ne on. Ne, on pravi. On. Da je to. Da, a šta kaže tvoj muž što si tako zgodna? Mu ne smeta? Pa zato je sa mnom. Osim što sam lepa, zgodna, pametna domaćica. Jeste. Treba da ga imponuje, tako je. Jeste, rodila tri ćerke. Apsolutno. Ne znam se koja je lepša. Hvala. Pa ja. E, devojke, izvinite samo nešto oko ovog jela. Napravite dva sendviča koje ćete iseći na četiri dela, odnosno na četiri trouglića. Da, da. Servirate na šest tanjira, sedmi tanjir serviram ja. Bolje da ostane komad više za Seku i mene. Znači, trebaju vam dva sendviča koji ćete iseći svaki na četiri dela. Da, hop, na trouglove. Izvinite, Seko, jel može? Jel prvo dugme za ovu malu ringlicu? Evo, ja ću vam sve pomoći. Ajde, molim. Ta mala ringla, zaboravite. Aha. Bolje što pre, što brže, brže. Jel tako, Raša, jesam pravo? Da, da. Jača je, mislim, Jeste jača, dobro, jaja kuvamo. Vjerovatno sendvič ide belo meso i ovo. Jeste. Preće svanjka stići. Ima jedno pitanje za vas. Hoće vaš sandvič imati dva tosta ili tri? Pa dobro, malo po malo peče ona. Da, pitam samo, da li planira i ovaj treći? Jel planirate? Da. Pa, da. Da, dobro, znači tri. Naravno. To. To. Naravno. Dobro. Double decker. Jer sam mislila da me pitate da li će biti više, ne, nego tri ređa. Tako je, tri ređa. Tri ređite, ukupno pravite dva sandviča. Dva koja rasečem. Rasečete na četiri. Onda mi to serviramo, ali moram nešto da vas pitam. Kažete. Ja sam čuo da ste vi porodično veliki fanovi naše drage Seke. Jesam. Stvarno? Da. Tanja? Da. Pa zašto se ti nisi izjasnila, molim? Za? Pa kaže Raša da ste vi moji fanovi. Porodično. Apsolutno. Porodični, svi volimo Seku Aleksić. A ovaj Raša ne zna to da kaže. A dobro, ovo i naravno Rašo je došlo da bude kulturno. Da bude lepo, nemoj da mi izvite vole, veri mi, oni ne razmišljaju o tebi uopšte. Uopšte, pa znam 100%. Ti mu dođeš onako usput. Ja dođem. Kao kad ja stavim mleko bez laktoze u kafu. Jeste. Aj, mogu i bez njega. Znaš šta sam primetio? Tvoji fanovi ovdje kad dođu. Da?
ja mogu da pauziram taj dan. Sigurno, ali obzirom našao da su ovde sve moji fanovi, ti možeš da daš otkaz. E, ima i mojih malo, nemoj da si takva. Nema, tvojih ima tamo Rašina kuhinjica pa dole ispod onim komentarima i na Instagramu. Tvojih ovde nema, ljubavi. Ali Snaja i majka ne liče uopšte. To je baš, baš retko. Kako ne liče? Pa ne liče, pa i ne treba crni, da liče. Ovo je sve krvo, ono je Snajka. Pa da, obično bi sin bira po majici. Ma jak. Da nego da vidim, jesi smršao od prošle nedelje? Jesam. Mislim, jesu ti prešli moji kilogrami? Pa, ti si se lepo odmah. Jesu, kako nisu, ženo, vidi. Dobro, sve da mi je srknem prešlo. Ja svoj kako, draga da moja može ti drugačije kaš. Srknem. Da? Vrh vrhova. Ko? S obzirom ti, s obzirom ja. Da dvoje dece rodila. Tačno, ove, tačno. Tako da, vrh vrh. A Raša nije rodio ni jedno, pogledajte. Kako ja, nije, ja, sam bio trudan. Ja. Nisi ti rodio. Eto, ovo je rodila, ja bio trudan uz njom. Ti si samo seme ubačao, što kažu Crnogorci. Pa dobro, nosio sam, ja, pa ja se... Da. Ali si ti toliko ozbiljno shvatio trudnoću da si ti pustio iz stomaka. I nikako da se vratim. A. I 20 i kusur godina ne pomeraš I ga, Raša. I nikako da se vratim Raša u formu. Raša je tačnije trudan 20 i kusur godina. Zamislite ga pred porođaj, on će se kotrljati ovu dan. Da, da. Zaokružit ćete se. Bićete, faktički će biti lakše preskočiti nego zaobići. Jeej! Konačno imamo majku koja sve govori. Konačno moja omiljena majka koja sve govori Raši direktno u oči. Snajka! Molim. Ko nije čuo, ja ću ponoviti. Marina je rekla da će Rašu ja ubrzo se izvinjam, lakše biti preskočiti nego zaobići. Imamo aplauz za Marino! Tako je! Našo, ja sad moram Marini da dodam ulje, jer molim te, Marina je istomišljenik sa mnom. Ja onda ne moram ništa danas da radim. Hoćemo maslinovo, maslinovo, Marina. Maslinovo, da, da, maslinovo. Da, da, da. Evo, i otvorit ću joj ovo ulje. Čekaj da zatvorim. Ako treba, ja ću ulje i da napravim. Ja počinu sa maslinovim, malo jeste. Razmišljam. Kažite kad ovaj... hoćete dosta. Hajde. A gospođo, moram samo sada nešto da vam dobro, kažem. Dobro. Jel mogu, gospođo, molim? Slušajte me, slušajte, gospođo. Kažite, izvinite. Ovako, da li ste se vi prijavili za kulinarski šou? Ili, da, da. Ili za neku novu buduću zvezdu u pevanju? Ne. U pevanju? Da. Ne, pitam vas, gde ste prijavili? Ne, ne, ona se... Da li je kulinarski šou ja, ili... Ja se i nisam, mene moja Snaja prijavila. Bravo. Aha. Ti, a ona je pristala sa njom da ide gde hoće. Da. Nema veze. Sklonila sam da vam ne govorim. Aha. Ajde, da, pošto ja malo sa vama, pa i... Marina, ono on se malo, Marina, on se malo uvredio pa sad pokušao da se izvuče, ali džabe mu. Da. Ne, ne, vi treba da se izlučite ili ja ipak ocenjujem. E, to sam teo da vam kažem, gospođo. Stvarno? Pa ocenjujem i ja. Šta ja radim, Rašo? Ali najsimpatičnije mi je bilo, izabrali su hrskavi krompirići i kad je izašla, kaže, krompir, nema. Minus 18 minuta. Još malo, samo ovo. Da. Sviđaju mi se ta vaša jaja. Bravo. Pa lepo. U mončiću. Pa ja ne volim da bude baš rešije mnogo ili ja... Reš moraju da budu za sendvič. Ja mislim, ne znam, ajmo da vidimo. Pa ja... Ne znam ja, pitajte malo, Seku. Ja ajde. Znam kako treba da bude pravilno. Pa ne treba ovo što da bude na oko. Tanja, da li je Marina uvek ovako iskrena? Jeste. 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 Koliko? Jeste. Zamisli da si ti neka punačka, ona bi ti stalno govorila da treba smršaš. Ovako, ja, Milina. Kažem, daj mi 4 kile meni, a evo tebi. Da budem ja malo deblja, ali... Hoćeš? Evo daću ti ja moje. Ne može. Slobodno. Ja taman odmah treba pet. Da skinem. A Raša, njemu su i ovako prešle moje kile. Meni treba jedno 4-5. Evo, ja ću ti dati 5. Prva Snajka može jedno 4. Može. Druga isto 4. A ne treća, toliko. Kilogram 2. A Raša može da ti da koliko hoćeš. Što ja mrzim da pržim krompiriće, pa to je nevjerojatno. A ja obožavam ja, i moja deca, znači, kad dođu, ako ne ispržim 3 kg krompirića, to ne znam ništa. I to sve ovako tanko i seckam. A tu mora bude dobra šerpa, ja. Da, i mast vrela, naravno. Da. U zejtin ne. U zejtin se lepi. I moja mama je to spremala najbolje na svetu i nikad mi nije uspjelo kao njoj i ja sam odustala od krompirića. Majke, šta kažete, kako ide? Odlično, odlično, samo napred. Snajka je ekstra brza, eno tamo. Snajka ekstra brza, da, da, jesu, jesu. Jesu. Da. Pa dobro, mame su uvek malo sporije, malo i godine. Pa starije. Da, to je normalno, godine, sve to staje. Jesu. Ali navijamo za majku. Pa normalno.
Dane, još 22 minuta. Stižu one Raša i prevremena. Ja se nadam. A što pogotovo se ti gospođa Marina. Za prženje krompira nikad ne bih uzela taj ovaj tiganj u stvari koji je za meso. Samo da vas podsetim da posolite krompir da ne zaboravite. Seka ne voli neslano. Mama je imala neku foru sa mašću i da ih poklopi i tačno zna kada ih odklopi da budu krskavi. Da izađe na vode, jes. Ja to ne mogu da ubodim. Sad sam tela da kažem, nema poklopac, da bi ovako bilo gotovo. Samo malo i posle digneš ona voda izađe i oni budu krskavi. Jeste. Kupite himalajsku soj, jeftinija je od Vegete. U većim trgovinama, verovatno. Svuda. Pa da. Tako da kupite himalajsku so, a zdravija je sigurno. A zdravije, jel vamo ne moram sada da kudim? Ne, kudiš, to je prosto normalno mišljenje. To je lep začin dodatak jelima. Da. Snajka? Molim. Jel koristiš ti himalajsku so? So, obavezno. Himalajsku? Himalajsku ne. Kao. Ne. Nisam koristila. Evo, Snajka već svoju pančeticu hrska. Boga mi. Bravo. Njen krompir je krompir. Da. Pa, hrskav krompir. Profit, nego krompir. Sad ću i ja. A šta misliš, gde će da stavi majčinu dušicu i jalevu papriku? Pa, trebalo bi na krompir. Na aromatični hrskavi krompir. Da. Jeste čuli? Majčina dušica, aleva paprika ide na krompir. Ali kada ispržite krompiriće, pa onda malo eto da odgore date neku arom, neki ukus. Da. Biće, biće. Pustite ih, nek se uhrskaju. Pojačano na najjače, jesu. Bravo. E, sad pusti nek se hrska. Dobro. Dobro, znate da mi imamo kviz ovde kod nas. Zove se koga bolje poznaje. I Majka i Snajka će imati priliku da odgovore svaka na po tri pitanja koja ćemo postaviti jednoj i drugoj. I prilikom degustacije vaš suprug će imati priliku da odgovori na ta ista pitanja da vidimo da li ste uskladili odgovore tačnije, da li se vi poznajete ili ne. Tanja, prvo pitanje. Da li Goran misli da je Marina brutalno iskrena? Da. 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 Dobro. Drugo pitanje. Po Goranovom mišljenju, ko bolje kuva, Marina ili ti? Definitivno ja. Ti? Po Goranovom mišljenju. Dobro, to je lepo. Da li Goran veruje da vas dve možete da pobedite i osvojite porodičnu vikendicu? 100%. Veruje? Verujemo. Bravo. Ovo je bilo brzo. Jel ti treba ovaj tiganj da ga sklonim da ti ne gori ulje? Treba mi se jaja. Dobro, okej. Okay. Marina. Kaži šta? Tri pitanja za vas. Kaži. Prvo pitanje. Da li mislite da je Goran ljubomoran? Pa u granicama normale. Pa naravno, da ili ne? Da. Da, dobro. Da. Drugo pitanje. Da li je Tanja, po vašem sudu, prava za vašeg sina? Jeste. Jeste. Dobro, lepo. I treće pitanje. Da li mislite da Tanja izdvaja neku od svojih ćerkica? Pa ne. Ne. Dobro. Možda malo više razmažena onako, pa njoj, oko nje se sve vrti. Pa najmlađe je. Ali pa to je normalno. Je, ali, naravno. Dakle, ne, da ne kažemo. Ne. Dali ste nam odgovore, hvala. Delovala je uplašeno, tako da nije, ja mislim da je mislila da neće da stigne. A videlo se da je izgubljeno vreme uticalo na koncentraciju, znači ona posle toga joj je trebalo baš dosta da se sastavi. Raša, šta radiš ti, srce milo? Pa ja nešto da im pomognem, malo mi nešto dosadno. A ko te pusti, jesi pitao? A ja sam sebi da pomognem, to hoću kažem. Mislim, trebaju mi ova dva štapića, pa već kad dva štapića, pa njima... A, za tvoje, a. Da, pa da. On ne pomaže Tanji nego sebi. Secka sebi... Jedan, dva... Čačkalice. Četiri sandviča, osam, jedan, dva, tri, četiri, pet... Raša servira čačkalice. Ako sam sebi ne pomogne, drugi neće. Četiri, pet, šest, sedam, osam. Tako je, ja sam ovde to tako i navikao. Ako sam sebi ne pomognem, nema ko da mi pomogne. Još 13, skoro po 14 minuta do kraja. Jel možda mi samo smanjiš sve ovo? Ko je, Mila? Sve smanjujem. Evo. Bukvalno je sve jako. Sve smanjujem.
možda samo pri kraju se zbrzala previše jer nije znala na koju će pre strane, imala je tri tiganja na ovoj, na onoj ringli, ali sve u svemu, ja tu ništa ne bih menjala jer ne znam kako ću se ja znaći. Daj mi tu špatulu, Dobro, ispecite kad ste već, ali... A kad ćete piletinu da pečete? Vi pečete? Pa zato što pečete krompir koji vam ne treba više. Sklanjajte, pečete ili stavite bar pored. Samo smireno, nemojte da brzate. To će biti živo. Ovde, Eto je na sredini, dobro. Dobro. Rašo? Molim. Tu ćemo pojesti nešto. Ovde? Pa mislim da ćemo i tu nešto. Ah, nema veze. Bitno da je gospođa tvoj fan. Pa da ćemo mi da pojedemo nešto. Rašo, nemoj ti da... Molim? Nemoj ti da migaš iza leđa. Da napravim ja sebi još malo dekoracije neke. Napravi ti šta piće koje si tamo napravio i ovde. Slobodno. Bojim se da mi ne padne ovo, da se ne popečem. Evo, već ti je gotovo. Pa da. Tri i još. Znači ovako još jedan. Evo, bit ćemo ovdje. Ne treba biti. Aha, samo dva. Da. Eto ga. Evo, i okreni ovako, ti bude bliže i eto. Da ne padne. Vidiš ti to? Snalažljivost. Ma nego, pa ti si go, evo, tebi to gotovo. Još 11 minuta. Krompirići će, boga mi, biti gotovi, rekla bih. Hrskavi, aromatični. Či nemojmo da zaboravimo na krompiriće začin. Nemojte, slučajno. Šta ide na krompiriće, da čujem? Aleva paprika. Iba. I koji je začin? Majčina dušica. Bravo, to je to bravo. Znam. I neki slani začin. Da, to se podrazumeva. To kad su gotovi. Stvarno su zaboravile puno namirnica. I ako uzmemo u obzir da su imale 42 ja minute, pa njima super ide. A vi ne morate ni da stignete Baci da radite. Baci kosku. Joj, vidi kako oči kako ima ti? Lepe. Elena. Elena. Koliko imaš godine, Elena? 4. Jo, lepoto. Ti si ta treća najlepša. Kaži ti meni, šta ti voli? Jel voliš da pevaš? Šta voliš? Slobodno kaži. Kravu? Da. Kako ide ta krava? Kako ono počinje? Čekaj, znala sam to i ja. Kako biše krava kaže? Mu. Mu? Da. Kuca kaže? Mek. Av. Maca kaže mjau. A miš kaže ciju. Ci? Je to? Da. Ciju. Jau. Kako mama kuva? Jel voliš kako mama kuva? Ha? A da te pitam, ko bolje pravi picu, mama ili tata? Mama. Mama, joj, mama, sve mama. Sve je mama. Ovdje već sendviče i pakujemo, opa. Šta misliš, da li će mama da pobedi? Mama i baka, hoće pobediti? Hoće? Oh, i šta bi ti radila sad ako vi dobijete tu vikendicu? Kućicu. Kućicu, a? Bi ti napravila kućicu za barbike, za lutke, za igračke? Ja. Bi? Pa da, znaš kako je to lepo. Ta kućica fenomenalno izgleda. Pa ti onda jednu veliku sobu, samo svoje igračke, samo svoje lutke. Pa Milina, šta te briga? Ako dobijete vikendicu, kaži, ovaj sprat je moj. Ja ovdje stavljam svoje igračke i nemoj niko da mi prilazi. Znaš, to ti je najbolje. Da, Rašo? Dame, još 6 minuta. Marina. Ajde, Marina, napred. Nešto sam se... Nešto se, šta? Šta je problem? Spetljala. Ja mislim da ih malo trema ubila. I da se boje kamere. A tek mi ne znam kako ćemo proći. Nije valjda kraj. Kaži. Boga mi, kraj je još malo. Blizu smo kraja. Dobro. Kraj je kad ja kažem, a to je za 3,5 minuta. Boga mi. Ajoj.
Da. Vi morate iseći to. A kuhinja mora biti uredna, čista, obrisana. A ništa nismo obrisana. Jel mora u roku ili možemo malo sa kuhinjom da i zakasnim? Pa, ja ne bi da govorim, ja ne bi da kršim pravila, ali... Dobro. Ali zašto su tu pravila? Što, slažite, ajmo, slažite. Popola. Slažite, tri minuta. Popola, lagan. Lagan. Evo, tri, ajmo. 2,5 minuta, devojke. Ajmo, slaganje sendviča. Tako je. Nemoj da me vidi seka. Rašo, vidim ja tebe. Ćao. A vidiš me? A vidim i da me čuješ. Ne hoću. A vidim i da me čuješ i čujem da me čuješ. Ajde, ređete kako mislite da treba. Ukoliko serirate, ne serirate kao da ništa niste uradile. Ma, pusti to što ide, da mi serviramo sendvič. Mi koji imamo još minut i po. Rašo, molim. Pa ti još više smetaš tu ženi. Jo smetam? Ne, pomagaj. Minuti 20. Manji spisak. Snajka, manji spisak. Ajmo, ali moramo iseći. Mi moramo iseći, servirati. Manji spisak. Daj ti nama servirano jelo, a evo ga još minut. Serviraj, molim te. Evo, zašto mi beži? Molim te, ajde sad. Seko, kako je stanje kod tebe? Nikako. A zašto mi beži? Ali sve ste završili i sad samo treba da servirate i pipa. Pusti da kraće, pusti. Šta je bro? A sendvič moramo na 4 dela. Da, mora na 4. Ali što sečete taj koji niste završili, ovaj vam završen. Pa valjda ovaj sečete, taj ima 2 reda. Stavlja krompir. Pa onda ja nemam dovoljno hleba. Kako nemate? A da, za 2, da. I treba da ostavim za tebe, ali tako? A onda sam na ovaj, pa prebacit ću ovaj dole, ajde sam. Imate još pola minuta! Još 28 sekundi! Ne. Dakle, ovo mora na 4 dela da se seče, pa se zabode viljuškica. Jao. A onih 18 minuta tamo bi stigli. Pa kojih 18 minuta? 19, 18, 17. Pa to je to. Bravo, ali ovo mora na 2. To je to, 1. Evo, ček, da se ne raspane. 6 serviranja. Znači, dame, jedan sendvič ide na 4 komada. Ali nema šanse da ga isečem. Ima, držite rukom, secite i zabodite viljušku. 4, 3, 2, 1, gotovo! I jela konačno nisu servirana. Ali ako želite, majke mogu iz istog tanjira da jedu. Pa mogu. Imali ste sreće što je jelo takvo. Da sam imala još 5 minuta. Mislim da je manjak vremena najviše uticao na to što nismo ispunile, da kažemo, u zadatku, odnosno vreme što nismo spremili na vreme. Mi smo se opet nekako iznašle, možda bi to nekoga drugo poremetilo još više, ali nas je to još više poguralo i mi smo još bile brže i još smo bile nekako valjda i jače. Našla se odlično, svaka joj čast, stvarno. Malo je tu sporila, ali je... Zafalilo je malo. Da, ali se snašla odlično. Slobodno? Slobodno. Dobro, može da je meso bilo malo slanije. Pa dobro, nema veze, što mislite, kažite. Ja bih isto pohvalila Marinu, mada se videlo da imala tremu. Sendvič je ukusan, za mene je sve ovo odlično. To najviše omelo da možda postigne neki baš ono ukus koji će nas ovde da osvoji. Šta je Rašo? Pa nisu stigle da serviraju. Kao što vidite, nisu stigle da serviraju, ali moj fan Rašo, to je moji favoriti. To jest, ja sam njihov favorit. Jesi. Zato su one meni... I ti ćeš meni da daš. Ne, meni je majka servirala. Jeste. Ali nije ovo Rašo za mene. Ona je žena htela da ubrza, da bi mi mogli da lepo ručkamo. Pa je htela na jedan tanjir da stavi i meni tebe. Evo ja delim se, evo i slaninicu ćeš ti dobiti, ti se brineš. Pa ne moraš slaninu da deliš, daj mi celu. Stvarno? Da. Pa ja moram da provam da ocenim da li je dobro. Majke, prijetno. Hvala. Hvala. Dobro, hrskavo. Znači, možemo i mi. Da vidimo da li je hrskavo. Dobro. Ja ću ovaj tanjir. Ja sam, da. Šta? Sendviči se jedu rukama.
Čekaj bre, kako ovo? Aha. Ovo nešto malo na opačke. Dobro, nema veze. Jedan hleb smo izgubili. A jedan hleb ste izgubili? Očigledno. Nesto u akciji. Nesto nam uz put, Rašo. Da. Moj da zamiraš. Kakvi su krompirići? Nisam probala. Naslani. Preprženi. Ohladili se. Pa, boga mi, kod Tanje, sendvič je debel. Sad ću da imamo kako se secka. To jest jede. Hvala, Tanja. Dobro. Prijatno. Tanja, ali tu slaninicu jesi prijatno. Sigurno? Ne sumnjam ja da si ti slaninicu stavila. Najukusnije. Slaninicu. Hvalim te, Bože, krompir nije živ. Nikoga ne voli živ. Vole samo osnovci da ne idu u školu. Ima u poslu za jelo sendviča ovakvih i burgera. Donji deo treba da ti bude ovde na ovim prstićima. Da. I ti u stvari te prste dižeš na gore da ti sendvič bude ravan. Tako je. Da ne bi cureo. Probali smo oba jela, a sada da čujemo šta kažu naše majke, a šta snajke. Pa da čujemo snajke, kako se Tanja snašla. Snašla se odlično, svaka joj čast stvarno. Em su imali premalo vremena da spreme sve. Jelo je ukusno, odlično. Ja sam se plašila da krompir neće da bude ispečen, ali je sve perfektno, stvarno, svaka ti čast. Hvala. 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 Moja ocena za večeras je 9. Zbog toga što ja bih prvo ispržila slaninu, pa bih onda hleba u tiganju ispržila da ima lepši ukus. A u suštini sve je bilo perfektno, svaka čast. Ja ću reći da je sve bilo predivno. Ja neću kuditi da ne bi mene kudili, tako da... Ne, predivno. Molim vas, ne može to tako. Mi želimo da čujemo iskreno i realno šta mislite. Slobodno? Slobodno. Dobro, možda da je meso bilo malo slanije. Pa dobro, nema veze što mislite, kažite. Posolili smo ga zajedno, ali ne znajući da sam licala, ali dobro. Moja ocena je 9, samo zbog manjine mesa, tačnije soli u mesu. Sendvič je ukusan, za mene je sve ovo odlično i dobro pečeno, tako da sam ja zadovoljna. Hvala. Okay, hvala. Moja ocena je 9. Snajka nije imala dovoljno vremena, izostavila je neke sastojke, ali sve je bilo ukusno i lepo pripremljeno. Žustra, onako brza, prosto ono, kao što kažu, sitna dinamika. To je to. Jelo je bilo ukusno, prelepo, stvarno svaki čas. Tanja, šta kažeš, kakvi su komentari? Nisam očekivala ovakve komentare, s obzirom da nismo imali baš najbolje vremena, ali potrudila sam se onako bar da bude ukusno, da bude dovoljno slano i naravno pečeno. E sad... To je bitno. Dobro, jesi ti zadovoljna kako je mama spremala hranu? Jeste, dobro. Meni je to najbitnije, a sada da čujemo šta kažu majke. Slađana, izvolite. Ja Marinu ovako gledam kao vrednu i jako mislim, koja zna da kuva, ali s obzirom za troje unučadi koja više provodi vreme s njima, Snajki predala je da kuva. Malo je tu sporila, ali je... Zafalilo je malo. Da. Dobro. Ali se snašla odlično. Dobro, hvala. Moja ocena je 8 iz razloga što je imala zadatak da spremi sendvič i hrskavi krompirići, ali kad se vratila sa pijace, sve je donela, ali krompir nije. Slavica? Pa videlo se da Marina ima veliku tremu. U stvari je to najviše omelo da možda postigne neki baš ono ukus koji će nas ovde da, da osvoji, ali sve u svemu iznenadila sam se i što je krompir na kraju ispao ovako i rumen i dobar, tako da ja pohvaljujem Marinu. Moja ocena je 7. Mama je preslatka, zaslužila je sedmicu. Verice? Pohvaljujem Marinu, s obzirom da je nepoznata kuhinja, teško neko može u tuđoj kuhinji da se snađe, obrok je super. Moja ocena je 8. Zbog nepoznavanja prostora u kome se obrok sprema. Dejana? Ja bih isto pohvalila Marinu, mada se videlo da imala tremu, ali snašla se. Obrok je
super. Moja ocena koju dajem je 8. Zato što je jelo bilo ukusno i lepo dekorisano. Pa bile su super, s obzirom da nisu u svojoj kuhinji. Kao i sebe, što znam da u tuđoj kuhinji se teže snalazi, a odlične su bile. Marina, šta kažete vi na ove komentare? Jeste zadovoljni? Odlično. Prezadovoljna. Prezadovoljna. Meni je lepo bilo. Jeste da sam imala, odnosno da smo imali mnogo manje vremena nego što nam je trebalo, ali u suštini dobro je. Važno je učestvovati. Da. Dobro. Niste servirale, ali ste ipak pokupile lepe komentare. Tačno, to sam ja htela da kažem. Jeste, bravo. Da, bravo. Da. I hvala. Hvala mame. Dobro, čuli smo komentare Majki i Snajki. Vreme je da vidimo kako će se snaći Goran. Gorane, dobrodošao. Pravila su sledeća. Degustiraš jedan i drugi sendvič, izvoli, prijatno. Slobodno. Ja mislim da tebi neće biti teško da pogodiš. Neće. Jedino što će mu biti teško je da se izbori sa viljuškom i nožem. Neće, pa kad je ovaj sendvič u pitanju. Možeš ti to i rukom, slobodno. Možeš rukom, isto ko pica. Jel se pica jede rukom? Picom. Pa i sendvič se jede rukom. Slobodno. Dobro. Doneću ti ja još ubrzo. Ali ima da ti hoćeš da isprobaš ukus. Hoć. I tačno znaš šta treba. Čovek je profesionalac. Zna šta treba da proba da bi provalio te detalje i sitnice. Ako je krompir je jako bitan. Osim što moraš pogoditi ko je šta spremao, moraš nam dati i 5 od 6 tačnih odgovora u okviru kviza koga bolje poznaje. Tek onda dnevna nagrada će biti tvoja ako pogodiš 5 odgovora. Samo da ti kažem, tvoja ćerka najmlađa moja prva najbolja drugarica, a majka je odmah iza nje. A žena iza majke, mislim. Sve sam ti iz žene jeste. Ukrala. Uzma. Kad si kad su tvoji veliki panovi. Pa ja kad sam čula da sam ja miljenica u vašoj porodici, ne znam da li sam kod tebe, ali kod njih sam sigurna. Jeste. Stvarno. Pa kolega, kolega. Počešimo se malo. I kod vas i kod nas. Dobro. Znači, Rašo, nebitan si koji uvijek, idemo dalje. Šta kažeš, koje jelo je ukusnije? Ja sad me baš briga. Ukusnije je ovo. Levo, ko je pravio to jelo? Mislim da je pravila moja supruga. Supruga? Da. Šta si se namrštio, Rašo? Nebitan sam. Pa znaš da i tebe volim. Ja navijam za tebe, Gorane, i ti si pogodio. O, pogodio, bravo, si. Jedan aplauz. Bravo, Gorane. Aplauz. Ajde, sad još se potrudi, molim te da odgovoriš na ova pitanja. A sigurna sam da hoćeš dobro. Laka su pitanja. Pitali smo tvoju suprugu. Da li, Goran, to jest ti, misliš da je Marina brutalno iskrena? Da. Da. Dobro, prvi tačan odgovor. Bravo! Aplauz! Idemo drugo pitanje. Pitali smo Tanju. Ko po tvom sudu bolje kuva? Tanja ili Marina? Tanja. Tanja, drugi tačan Bravo! Odgovor. Idemo treći. Pitali smo Tanju. Da li ti veruješ da njih dve mogu da pobede i osvoje vikendicu? Što je teško pitanje. Da. Da, bravo. Treći bravo. Tačan odgovor. Gorane, još 2 tačna odgovora i dnevna nagrada je tvoja. A pizza će biti moja, znam. Nema problema. Pitali smo Marinu. Da li smatra da je Tanja prava osoba za tebe? Da. 4 tačna odgovora! A sada dobro razmisli. Pitali smo Marinu. Da li si ti malčice ljubomoran? Šta je rekla ona? Da. Tačno! Bravo! Aplauz! Bravo, veliči svaka čas, osvojili ste dnevnu nagradu. Hvala. Lepo je potrošite i bilo je prelepo sa vama. Hvala još Hvala. Jednom. Hvala. Iza nas je divno veče, a ja jedva čekam sutra da nastavimo sa kuvanjem. Gledajte nas i dalje. Prijatno. Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš što i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Pitala me, može da ustane da džuska. Kuhinja je naša bajka. Kuva majka, kuva Snajka. Kuva majka, kuva Snajka.
snajka.